Pozdrav svima, dobrodošli u sljedeću, to jest novu epizodu Minecraft Survival na Vidrobos Craftu. Sa vama danas Camper, Joe i novi član Blood Savior ili Shone ili Ichigo ili Kira ili kako god hoćete. Zovite ga kako hoćete i da ga ne zovete, on dolazi sam. Tako da, evo kao što vidite, postoji par novina, ima par novina ovdje. Kao prvo vidite da oni nose Creeper Head i ja nosim Creeper Head. To je prva novina i to će nam biti od sada zaštitni znak. Druga nova stvar je vidite da on ima Diamond Armor, ja imam Diamond Armor, on ima neki armor tu srednje klase. To zato što je bosanac, zato njega omalovažavam, ali nema veze. Ja imam skill, meni armor ne treba. Ako si mi rekao, i zaslužio sam. Ovako, o čemu se radi, inače bio je drop party ovdje na serveru, kog sam ja nažalost propustio, htio sam da snimim epizodu, ali sam bio sprečen, bio na poslu i nisam mogao da snimim, ali snimit ću sutra uvečer drop party svakako, ali naš novi drug u Factionu je bio, prisustvo je do partiju i boga mi lepo se ovaj dio, osim ovog armora koji ste vidjeli da smo pokupili, dobili smo i evo vidite, kao što možete ovdje da vidite, imamo ovo sve enchantovano na Protection 4, imamo Sharpness 5 knjigu jednu, imamo jedan Diamond blok, imamo 8 enchantovanih golden jabuka, 11 dijamanta, 6 emeralda, 9 bloka zlata i malo mesa. Dobro, čekaj. Ma, dijamanti nisu bitni, bitno je to meso. Da, svakako. Jedan ovaj moj dijamant vredan što sam našao bio na onom mom kopanju mučnom. Ovako ćemo, ja ću da uzem ovo. Momci, šta drugo da vam kažem nego prikupite sva oruđa i idemo. Ima par mjesta koje treba da obiđemo. Čekaj samo na brzinu da napravim. Ovako, uzet ću još baklići i još mi trebaju. Definitivno, znači... čekaj, kako već, ne tu, ovdje. Napravi pickaxe. Kamperu pravite pickaxe-ove da imamo... Imam. Ja ću da napravim od ovih dijamanata sve pickaxe. Nemoj pickaxe-ove od svih dijamanata. U stvari, jel imamo za 3 pickaxe-a, napravi 3 pickaxe-a. Dobro. Ne! U stvari da, 3 pickaxe, ma nema šta, 3 pickaxe. Ne, u stvari da. Znaš zašto? I znaš što možemo da radimo? Idemo da kopamo svi obsidijan i da ga prodajemo u shopu i da zaradimo pare. YOLO! To je bilo interesantno. Kamperu, s kim se biješ napad? Ja se ne bijem s nikad. Od laga ne može. Bio u tebe, evo ga skeleton. Dođi Čiči. Ja ne mogu da stignem da ga udarim, on će mene da izrašeta. Jao mamo, on će me ubije, mamo. Drva. Evo ću umrem. Viši bre? Ubio sam ga. Ja Dobro. ti kažem, treba skill. Čekaj, pa ne možeš da umret. Pa ja imam skill naravno, o čemu mi pričam. Dođi, čekaj, stani, dođi vam. Izvinjamo se malo Evo zbog ti to. lagova. Hvala. Malo se Evo ti izvinjamo to. zbog lagova koji imam trenutno. Stvar je tome da server ima nekih trenutno problema i dosta laguje, ali rešit će se to uskoro. Do tada što da radim? Morate malo da naprežete oči gledajući ovo naše. Ništa, momci, spremni? Ja sad idem ovamo. Ovako, Da se. idemo na ovu stranu, da. On je ovamo iza. Ne, znaš što se sjetio prvo, ne, aj prvo ovamo da pokažem Idemo u Kamperu pećinu. nešto. Idemo u Prvo pećinu. Kamperu, ne, čekaj, prvo Ajde. Kamperu da pokažem, znaš, sinoć smo ja i Blood Savior smo bili sinoć ovdje na serveru i malo šetali okolo, istraživali. Imam obavu sad ovdje dosta, pazite. Samo, evo ga creeper jedan. Nisam mogu Kako si odletao? Nisam mogu da ubijem, zato što imam mnogo Jurite lagova. zombije. Iza tebe, sad će te ubije. Evo ga još jedan creeper. I vještica. Previše mobova. Pazi. To ću stvarno dovoljno. Oh shit, šta me bije? Zombiji.
Sad ćemo stvarno da umremo. Pauk. Ja neću. Sad ću stvarno da umremo. Neću ni ja. Ja sam otrovan, brate. U stvari A, ne mogu dobro. ne mogu da umrem od otrova, ali... Ono. Evo ga dam. Trebali smo... Nema dana u ovim šumama, nema dana. Na što smo trebali da uradimo? Da ponesemo samo... Ovo... Jabuke, brate, jabuke. A to su konji, to dobro. Ovo nešto sam htio da pokažem. Kamperu ovdje nemaš pojma koliko je sinoć bilo leto. Jer je ovdje okolo sve bilo gorelo. Zbog ove lave. I mnogo je lepo izgledalo ovo mjesto. Nemaš pojma kako je bilo interesantno zato što je bila noć. I onda je još ovako gorelo. I imam trip da samo mene napadaju mobovi. Ja ne znam zašto, ali uvijek nekako retardirano idu na mene. Ne znam zašto. Oni kad te napadaju, ja samo stojim i gledam kako ti bilo. Ništa, idemo sad. Vlad se Jes, pratite mene. pratim tebe, pošto sam sinoć sa njim bio, njima instaliran. Da iz minimapa rekao sam da će ovo vreme će to zapravim, verovatno za sljedeću epizodu. Ubacim ja taj mod, a on za sada, zombi. I to pazi foru, prolazite vas dvojica i samo on odjednom iskače onako iza kampa. Creeper iza vas, I napada mene. ali da... Kamper Dobro. rekao si da nema uglja. Dođi vamo. Još malo ovdje. Da kopaš. Dobro, poginut ćeš ti dok. Samo imam mnogo lago. Ja sad, vidim da mi neko bije. Šta se dešava bez? Pa ništa lagoš. Znači ovdje smo stigli, gdje ćeš tamo, dođi vamo. Ne, ima i ovdje da se istraži. Ne, ali da ti pokažem samo nešto. Gledaj ovo, Ajde. naš sam pećinu, gotovo. Dođi vamo da ti pokažem nešto, to je ta pećina koja sam ovo. Ajde. Ajde, dolazim, ajde. sad. Sad da kažem da ću raise minimum da instaliram pa ćete vidjeti te waypointi kod mene. Šta ćete da kažeš? Ovako, ovo ti je magična drvo pečurka i bacio sam mozak na nju. Idem unutra. Šta? Oh my god. I to je to. Sad, idemo. Pravo Kopaj ćorsak. Kopaj negdje, kopaj vamo. Nije ćorska, koji sam majstor. Kakav sam šampion. Mislim, ja sam totalno OP, o čemu mi pričamo. I to sam našao vamo izlazu znaš ono gdje smo našli na izlazu peću, evo ga ovdje, brate. Da. To je, evo mi ga na mapu, tu smo stigli sad, umre. Glava. Ovdje ima ugalj. Naš sam iron. Ima i ovdje. Ti kup. Našao sam solidnu količinu irona inače. Ima i ovdje Irona, ima i... Znaš šta me ovo Uglja. podsjeća? Ja nerviram što lago je server ovoliko čoveče. Znaš koliko mi vraća blokova. Da, a ove pećine su moćne podsjeća me Čekaj na nešto da vidim. tunela iz Metro igrice. Čekaj. Aha, Roofed Forest. Mi smo u nekom Roofed Forest delu. Da. Pomislio sam da smo možda u ovome, kako se zove... Fit position 61, znači treba još dosta na dole da se ide. Ja kopam samo ispod sebe, garantovano ću da Šta sam padnem htio? Ovdje ima mnogo aero. Kako laguje? Koliko laguje? Gledaj ovo, ubagao sam. Mi Padam nismo, ljudi. mi još. Propadam na jedno mjesto, gledaj ovo. Ovo je jadno. Izgleda ser ima žešći problema. I to pazi, vratio mi Ne, je gledaj blokove smuš. neke na gore koje sam iskopao, a ispod mene ostavio tamo rupu gdje sam bio iskopao prethodne. Samo tebe lago je, Joe, znaš. Da. Meni je ponekad ono, znaš, mali lag. Meni uopšte ne lago. Evo ti sad ni meni ne lago uopšte. Evo ti, uopšte. Čuo sam Sve u lagu. svemu, sve u svemu našao sam ovdje neke tunele da je neko kopao. To ste vjerojatno vi. Ja pratim tvoje tunele. Ja čujem lavu.
Ne, to je već bilo iskopano to. Da? Desno ili levo. Ili tamo, ja ću vamo. Okej. A, nemamo lopatu da kopamo ovu zemlju lepo. Slušaj, i posle idemo 2 bloka desno i vraćamo se nazad. Samo reci kad. Kad hoćeš? Ja naišao na metal. Dvojice ste otišli. Ne na drugu stranu. Mene jako plaši to što čujem lavu. Mi smo profesionalci, Đuro. A, znaš, naučio sam te da plivaš u lavi. Da. We are miners and we know it. Jeste Samo odgledali tu nemoj parodiju? da pevaš, molim te, nemoj da pevaš, molim te. Znači, kako god je parodija, šta god je u pitanju, nemoj da pevaš. Naravno da neće. Dajem 35. Idemo još na dole. Dva desna i nazad. Ja sam već počeo da se vraćam. Ja tek sad krećem. Ja sam tako, znači kopam red, pa idem 2 desno, pa se vratim nazad. Onda idem 2 levo, pa se vratim nazad. Ja bi išao, ali uvijek ne idem na rude. I vidim te. Ko zna gdje ovaj Joe otišao. Ja sam otišao daleko. Idem, jurim 11. da dođem do 11. levela. Da kopam Oh yeah. E sad si vidiš na šta ćeš da naiđeš. Na pećinu, ne znaš koliko pećinu. Ja, Jo, Pazi koliko pećina je. a gdje ste vi? A vi ste čak tamo negdje gore, brate. Dobro, ja pogledaj koja pećina. znaš koja pećina, brac. Ne znam, brate, koja peć. Ja idem vam, ovaj put što vodi dole. Ja sam došao do 16. levela, do 14. 13. 12. 11. Wow. Čujem vodu. I lavu. Ali ne mogu da vidim s koje strane se čuje. To me nervira. To me nervira. Dobro, F3 mi više ne treba. O, slučajno sam screenshot napravio. A ste tu bre? A ubio me zombi. Jesmo. Nije, šta? Ubili me. Zombi. Ne Ko tu vić. bio, bre? Izašao sam ispred stani. Ja. A, evo me, kod tvoje... zaštika mi. Zaštika mi kad sam krenuo udarat zombije. Ovo je nego skeleton. Oni. Evo Kod craft. sebe imaš 10 miliona itema. Nema veze da ovaj... Imam neke chestplate-ove, neka čuda. Imam tvojih itema 20 stone. Ja imam, Bijem s nekim skeletonom imam ovdje. 3 horse armora. Ja se bijem s Da. nekim skeletonom ovdje. Imam Dobro, dva. Sredio sam skeletona. Da, i jedan je kod mene. Inače našao sam malo lapis lazuli što nisam vidio jako davno. Eto, sad imaš moju glavu ovaj. Nema, nije ispao toga, ali ti imaš Stevie skin. Tako da... Valjda, ne, imam luk i strelu. Ima si luk Aha, strela. evo su se. Ove dve ovo. Ide me nazad, spasio sam se. Našao sam neku pečinče sad ovdje. Jako interesantno. Uistinu jako interesantno. O, evo ga još jedan skeleton. Dođi Čiči.
Pa vi od dosku izlazite. Okej, 3 creepera si me do sad napao. Ma kakvi kriperi, kriperi su bre. Duša od mobova. To su duše od mobova, oni samo hoće da te zagrle, brate. I onda od tolikog naleta ljubavi, brate, oni eksplodiraju. Sad ću ja da skupljam ovo što imam ovdje. Čekaj, nemoj, molim te, dosta stani. Ko je ovo dole? A ti si je? Napali su me veštica, napali me bilo je veštica, zombi i skeleton. I veštica mi pate dropala redstone. Lava! Ja sam našao bio lavu na jednu, wow. Našao sam nešto veliko izgleda. Na kojoj Našao dubini su kanjon. dijamanti? 11. Sam kanjon, brate. Ja sam izašao u jedan kanjon, brate. O, vidi golda. Vidi Uplo je golda. nešto negdje. Da se vratim nazad da iskopam onaj Vidim iron te koji Joe, sam vidim vidio. te Joe. Ja nisam daleko od tebe, Dobro. ani puno visočije, našao sam gold. Pa pećina vodi dovde, pa je čorsao kako dalje. Dobro. Ja sad ne znam da li si ispod mene ili si iznad mene. Pazi, Ti ovdje si sad otišao na skupljam. drugu stranu, I don't sad care, a ovdje- ja sam vidim otišao. nekog vamo. Aj kamper, ustani, ne pomeri se. To je kamper. Vidim te. Ja pa Aha, znam. vidim te. A ti, a da, I don't care, ti si na drugoj strani. Evo vidim. A Joe je odmah ispod nas, ni nema 10 kocki. Sad ću Ja prokopat. sam iskopao, ja sam ovdje gvožđe Ispod? iskopao. Ako hoćete, ajde krenite prema meni nekako, ispašćete ovdje u jednu pećinu i Aha, vidim te. ja idem sad u kanjon, vam idem da istražim kanjon taj koji sam našao. Mada Da. vam ima uz ovu vodu nešto da se istraži, ali neću sad tamo. Ček samo da vidim gdje ste vi. A, evo ga kamper. Ajde, Tu je i ajde samo. ispod, Obsidijan. Gledaj vam. tamo je dva. Jeste tamo, verovatno. Da, već ne gore što. Evo ga kanjon, brate. Hoću. Ovdje ima dijamant isto. Lele, redstone. Ti se kaže. Idem čovječe. Infinity and beyond! Idem mali. Ovo je redstone. Dobro, tu ima Ne. lave na sve strane. Creeper, paz. De. Iza, dobro. Šta je timski rad? Ja je blood Nisam saver. ni vidio, brate. Ti ne znaš ni gdje, mi smo ga već ubili. Ja sad Da, nalazim Molim te, dijamante. Vi ste toliki profesionalci, aj čutite molim. Evo kako. Majne se. Nego, kako? Čuti. Teru, ne. Idemo vamo, znam da ima dijamanti. Dušan 2005 se teleportira do mene. Ne može. Hoćete da ga ubijemo? Ne. Mislim Da. da možemo ovdje da ubijemo nekog. Teleportiram ga blizu lave i samo nas trojice kad udarimo i kad upane u lavu. Ne. Stanem na jednu kocku, a okolo je lava. Teleportiram se, prihvatim i onda vi mene prihvatite neđe drugo. I onda on kad stane, tu je to. A ova ima luk. Ali opet će da može da kuca home i tako nešto. Kad upane u lavu, kasno. Dobro jeste, ali... Aj ne vezi, neće. Ne. Lava! Za malo. Dobro. Wow, još jedan kanjon. Ajde sad ću da napravim stazu na tamo. Napravi ti, ajde. Ja vrate, ko zna gdje sam otišao. Ko zna gdje sam otišao. O, ovdje pickaxe. Ovdje pickaxe, idemo drugi. Čekaj samo da vidim. A gdje ste vi uopšte sada? A? Mi smo... Neka pećina. U drugom kanjonu. Nešto pored ima neki kanjon isto veliki. Užasno veliki.
Neko Dijamanti tamo? spamuje s A ne porukama, voda. nervira me. Spamuju s porukama ovdje na serveru i to me nervira. Tebe spamuju. Ma ne, spamuju uopšteno sa porukama. A da, Ja, isključi chat. evo, mrsim. Nije to ono. Le, 3 komada. Čega? Dakle, i mali zombi. Ljudi, ja sve ću teleportuju neko dos. Ajde. Okej, pobio sam ih. Idemo A tu. koji je skok bio Trebali smo da iznad lave, a mali zombi tamo. Trebali smo da uzmemo lopate. Au bre, lele deco. Gdje li ja idem deco? TPA kamper. Idemo kod kampera. Duda, Go. Duda. Taman redstone. Ideš u pičku manje. Zar lako da odem u lav? Zombi, čao. Dakle, sto voliki zombi bre, beš od mene. Znaju se stvarat sad. Ja ko zna Lako gdje se- sam. Vidim te ja. Aha, tu si gore, dobro. I vidim gore iznad lave zlato. A Znači, vidio sam ja zlato tamo negdje. Ovo je Joe. Da samo ovaj što je ispod njega samo izbušim i on upadnu u lavu. Ne, gle kako kopa obsidian. Redstone. wow. Okej, ovo ne valja. Aj, vrati se ovdje kod nas. Bolje bi ti Eš. bilo da dođeš ovom dole. Dva zombija s armorima i creeper. I mali zombi. Aj, vrati A. se ovamo kod nas, molim te. A, čekaj, ubio sam ih, sam da pokupim rude. Ovo je neki gornji sprat od, kao tarasa u kanjonu. Znaš kako moćno izgleda. Ovo je nivo 12, okej. Momci, znate kako ćemo da skupimo, najmanje nam koliko beše treba za ovo bre. Portal, Za portal, da. 14. Ne, 14, 10. Najmanje. 10. Najmanje možda ga napraviš da bude dole 4 da bude visok. Da, 10. Treba će nam najobičnije jabuke. Snijemo već 23 minuta. 23 minuta. Snimit ćemo još malo, idemo da izguramo do pola sata jednu epizodicu i to bi bilo to. Za sada pa ćemo da nastavimo kopanje u drugoj epizodi svakako. Nego, Okej. samo da vidimo, imam Da. 6 obsidijana za sada, čekaj. Kako bre, sad ću da modeliram od kamena, samo mi treba raditi. To mi treba. Znači, da budu, ja znam portal da može da bude ovako, pa da se ovdje stavi. Joj, pa stav, može kako bilo, sam da je spojeno. Ne, promijenjeno je to u 1.7 verziji, su promijenili to da portal može da izgleda kako hoćeš. Evo, OMG. ja znam tako i sad ide ne znam koliko beše može na gore. 2 ja mislim da ide. I 2, dovoljno sam da ti možeš proći, ja mislim. Da. Čekaj da iskopam gore ovako. Da mogu lepo da ga modeliram. Znači 1, 2, pa bi onda znači odavde već išao ovaj sljedeći. Ja sam našao. Da. To je to. Nemoj tu dole da praviš portal. 2, 4, 6, 8 mi treba. Ja imam 6 komada, znači još 2 obsidijana. Ja imam jedan. Znači još 1 obsidijan. Dobro. Ja imam metala i zlata za opremu, za pakao. Treba nam, ma okej to, nego znaš što nam treba samo flint and steel da napravimo. To je lako, I to je. onda bi upalili Imam ovo. flint. Imamo flint, dobro. Znači imam sad dovoljno obsidijana za to.
Čekaj bre, mogu da iskopam bar još jedan čisto da vidim za koliko se prodaje u shopu. Da vidim da li je tu unosan posao. I ako jeste unosan posao, lagano možemo da napravimo generator, brate. Obsidijana. Napravimo generator obsidijana i da nas bude baš prika. Ali treba će nam leveli da enchantujemo pickaxe, da se ne mučimo Ne. dugo da ga kopamo. Znam ja jedan bug. Kakav bug? Isti koji je bio na motici na početku. Napravili su da je 10 liševa ili... Da, liševa 1000. Što znači ako napravimo veliku farmu liševa kao što smo imali na Motika Craft, imat ćemo vrlo dosta para. To je mnogo treba da se čeka. Na početku, ali kad ti imaš liševa 10 tona onda... Ne treba ti to. Nego dobro, ću ja ti objasnim poslije kako. Kažem ti, ja imam 500.000 za jedno večer, za sat vremena sam napravio. Pa dobro, mogu ja sam imati ti rekao 200 nešto, miliona, ja imam sam ti vezu. rekao bio nešto za to. Opa, skeleton. A dobro. Najvažnije da igramo survival. Pare nisu, ne. A to ti kažem. Jao, gle šta sam našao. Da, nemam više hranu. Imam ja hrane. Gdje si? Kam pravo si zalagao čovječe, naš huk svjetsko. Dobro, imam još. Daj ti hrana, evo ti hrana. Kupljam neki iron nešto. A nisi to ti bre, to je kamp. Meni ne laguje uopšte. A kod Tako, mene se nešto hoće. prekida tvoj zvuk, ali ne znam zašto. Jao, ja sam izgubio level. Da, Malo pre. izgubio si level. Bio sam tamo level 3 da enchantujem nešto. Nema veze. Znaš koliko je zalagalo bilo sad. I zašto sam bio isišao skroz evo ovdje dole na ovaj obsidijan, on me vratio skroz vamo gore nazad gdje sam ja napravio najmodel. E pa, za mene ti nisam ni pomjerao, sam bio gor kod modela. Eto. Da, kažem ti, čuje se da kasni zvuk. Stvarno kasni zvuk i sve, brate. Pa Znači... sinoć ja pričam s njim i jel me čuješ? On čuti, jel me čuješ? Čuti, jel me čuješ? I on krene da priča nešto, znaš. I onda kao, Joe si tu, tako nešto. I onda kao, čujem te. Aha. Čujem te bre, a ti mene. Alo bre, i onda krene da mi piše, znaš. Znaš koliko je najgore ispalo. Moram srediti konekciju. Mnogo je kasnije bio zvuk, znaš, i onda dok ja ga slušam kako on ponavlja sve to, brate, s onim zakašnjenjem, znaš, koliko smiješno. A znaš ko je sad fazon, kopam ja i samo odjednom krenu da mi ispadaju, meso mi ispada, onako rekao, odakle mi ispada meso sad, a ono kampe je došli iza mene i baca meso. Ti si moderator, smanji kvalitet zvuka na TeamSpeaku, na minimum i utrošak internet konekcije. A misliš u sobi? Da, sobi. Samo smanji skroz, naskroz i... Pa skroz je smanjeno. Aha. 5 KB u sekundi koristi. Pa nije ništa ne koristi. Koliko je bolji TeamSpeak nek Skype? Pa mnogo bolje za neke stvari, stvarno. Ja se ovdje sad igram mnogo sa životom, ali znate vi djeca to. To. A kopaš ispod tebe lava? Ne, nego hodam na ivici jednog kanjona, hodam na ivici kanjona i gledam dole u lavu, brate, i imam ogromne lagove. I gledam zombija preko puta i samo čekam da se pojavi neki creeper da mu duva dole, brate. Ili skeleton neki, brate. I skeleton to može lepo, vrlo lepo da odradi. Kao što možete da vidite dole lavu. Jeee, stigao sam do kraja sveta. Eno ga zombi navrću s druge strane, posmatram i smeje mi se. Ja sam na ivici kanjona, ali ne znam na kom je ivici kanjona. Kao što možete da vidite, imam sad drugi texture pack, inače ovaj texture pack sam ja bio koristio pre. I to jako dugo sam ga koristio, mislim da pa i epizode koje sam pre snimao Minecraft sam snimao s ovim texture packom. Ovo sam samo malo updateovana verzija, evo ga skeleton, znao sam da ću da ne jedem. Moram da se ukopam brzo.
Ja bukvalno ovdje ima jedan putić po ivici kanjona, po tom putiću idem. Ja idem, tražim dijamante, ispod mene lava, iznad mene lava. I sa strane lava. Ja pojma nemam gdje ste vi, ja vas ne vidim. Ja kopam je širina, znači Wow! E, Upravo, drugi vlasnik se stvorio ispred mene. Stvara se pa nestaje, stvara se pa nestaje, stvari se pa, pomjeri se pa nestane, stvari se, pomjeri se pa nestane. Ja kopam u jednu smeru, onako dužinski, ne znam koliko već, 10 Wow. minuta. I piše mi u privatnoj poruci, možda ti se pričinjava. Da, ovom prilikom da kažem odmah da je šta da kažeš? odslužio svoje. Da su Andrija. Lizoš nekom, a da su Lizoš nekom, a. Kome da si? Pa nemam pojma, voliš ti tako da su Lizoš svima redom. Ma da. Zato i dobijaš na ne znam koliko servera, dobijaš stalno neki kao ponude za onera, za ovo, za ono. Da, a ti kao ne dobijaš, ne? Ja ne, naravno. Naravno, a to što ćeš biti owner na jednom serveru, što će ti ja srediti. Pa to ja, pa nije, ali opet je fora što ti tamo dobijaš onako, znaš, ponudu za džabe iz prve ruke, brate. Mene bio dva skeleton, ne mogu dužim da njih da ih ubijem, evo jednog sam ubio. Sad će ovog drugog, hotelu sam ga u lavu i umre, pička u materina. To ti je kad imaš veze, šta ćeš? Jaš ti veze, ti imaš samo Nisi bez veze. dobro jezik. Bez veze. Samo jezik, da. Jezik. Ne, ovdje ne mogu da kopam više, ali svuda je lava. Odustajem. Eno ga zombie villager, Idem desno. Kilo duže. Pa što nećeš da se družiš sa mnom? Što si umro? Nisi teo da se družiš sa mnom, a? Pičko je, ja bio tako raspoložen. Čekajte da im na kom smo, evo sad, i tačno 11. čovječe, dno kanjona je tačno 11. Evo, ne mogu da verujem. Znaš sam redstone. Gledaj ovo, šta je redstone. Ako hoćeš, jes planirao možda nekada da snimamo kao Hacker Busters ili nešto. Na koju fortu? Pa hvatamo hakere i banujemo. Pa dobro, interesantno je to, samo nam trebaju nam hakeri, treba nam server gdje će ti hakeri da budu, treba nam da budemo admini ili nešto na tom serveru. Da, ali to sam baš htio da ti kažem, otvara se jedan server 4 GB rama, ima To je i jako malo, dobit ću 4 game giga. pane. O, 4 giga, Ovaj, malo. ovaj ti ima 2 giga, tako da nemoj da se žališ. 4 giga rama i dobit ću game panel i sve, tako da. Nije vremena polako. Ja sam isplivao negdje. Pa kad si žaba. Kopao sam Ili našao ovdje neku- da- Kopao sam, našao sam neku, iskopao sam na jedno mjesto, voda krenula da curi, ja sam ušao tu i sad smo u nekoj prostoriji i ne sviđa mi se što ovdje nema ništa. I sad ne mogu da nađem rupu da se vratim dole. Aha, tu je. Jel? I meni se ne sviđa što kopam to vreme i nisam našao nijedan dijamant. Jedno To zlato. se niko Ovo ne vreme kopaš sve vreme. Ništa da ću 8 da kocke zlato. na jednu stranu. Ovaj kanjon nema kraja. I što ko što ja nemam mjesta više za ništa. Tebi puni inventar opet. Ja ne mogu, našao sam, nisam ja našao ništa mnogo. Sad iskopao ništa mnogo, ali brate... Opet interesantno, Jesi li ti možda preko kanjona gradio kao mostić od cobblestone? ne, Evo mogu. Hoće? ja nisam. Lele, meni Što sam laguje, došao skoro do... meni A, laguje, ovo je kopao kraj sam- kanjona. Ja sam kopao Gravel sad, brate, on se nije spustio dosku, iz kog razloga se nije spustio, evo, tek sad.
Ajde, padni. Okej. Šta ti je? Kopam, A, kopam. šta kopaš? Tam, tam, Kopaš nešto. tam. Ja. Hoćeš da se teleportuješ da ti pokažem koliko sam iskopao? Hoće da se teleportuje kod mene. Ja? Hoće se teleportuje kod mene? A, kamper hoće da se teleportuje kod mene. Kaže, Evo, dakle sam kopao. ništa momci, ajde da se teleportujemo oni kod drugih. Čekam samo da dođe sad kamper kod mene. Evo ga došao kamper. Viš da sam ja negdje. Ne znam gdje. Možeš ja se teleportujem Aj kod sad, tebe? pa kako hoćeš mogu da se teleportiš i onda da ovako grupno odjavimo epizodu, evo. Već 35 minuta smo snimili. Imamo malo istraživanja ovoga za drugi klip, ali svakako još jedna stvar. Sutra ide drop party, idemo tamo da pokupimo sve Da. što možemo da pokupimo, idemo da pljačkamo onu decu tamo. Ima sve Da. pokupimo, ima da ih osiromašimo. Ako mislite da možete protiv nas u drop party, da. Onda se garnovate. To. Čekaj da dođe ovaj, se teleportuješ kod nas Ovaj ili ne? put... Frozen. Joe. Ovaj put ne stavljaj IP u deskripciju. Ne, stavit ću IP svakako da... Mislim da im damo izazov, brate, da dođu da probiju, Da, brate, da budu da. bolji od nas. Da. Okej. Izvinite, malo vodu da pijem. There are goals in these mines. Ništa, to bi bilo to od ove epizode, u sljedećoj epizodi čekajte našto lapis lazuli, mora da iskopam lapis lazuli. Da, toliko je korisna stvar da moraš da iskopaš. Moram da ga iskopam da je experience. Šta sam teo da kažem, ništa, to bi bilo to od ove epizode. Istraživali smo malo, kopali, zezali se jedno drugo. Vidjeli ste da imamo sve novi gear, vidjeli ste naš novi zaštitni znak. Zašto si skinuo Creeperhead? Da, izbaci ga iz fakcije. Sad ću ti izbaciti iz fakcije. Zato što sam umro. Znaš ti koliko ovo dobro izgledalo, kako si ti... Šta se upravo desilo? Odbila se Šta od se upravo desilo? od tvoj armor se odbila strela. Nisi više u borbi, možeš izaći iz igre. Pogodio si me, ja vidim strela ide prema meni, u sljedećem momentu strela se zabada u tebe i viri strela iz tebe upravo sada. Čekaj, stani, ima fazon, ajde u sljedeću. Nešto za borbu, pisalo mi je za borbu ste izjebali von Frozen Ice. Pa da, to kad se biješ, ali to ne valja, brate, jer smo u istom factionu, ne znam zašto je to tako. Ne možeš te da se borite, Ja, nego ali kad... to te se on- nešto kad te- ubagovalo, vidiš. To se Ne, nešto ima onaj ubagovalo. reflection, čovječ. Kad ti udari od armor ima šansa da se odbije strela. Ali znaš ti koliko to najgore izgleda, ali vidit ćeš u klipu, brate. Kad te i ti spaljuješ strelu i onda se strela zabada u tebe. Nije fair, ja sam ovdje. Ništa, pozdrav od Joa, Doviđenja. pozdrav od Kampera, pozdrav od Blood Saviora. Pozdrav. Pozdrav. Vidimo se u sljedećoj epizodi na Drop Partiju, najvjerovatnije. Pozdrav.